Veliki pozdrav. Dve nedelje od naše poslednje posete, od kad su počeli pripremni radovi za izgradnju stanične zgrade na Prokopu, imamo već prve delove zgrade. Idemo da vidimo kako to izgleda. Nije bilo zvaničnog otvaranja radova onako kako smo to navikli i očekivali od dela političke strukture, ali svakako mnogo je bitnije od političara i njihovog pojavljivanja da se ova zgrada zaista i izgradi. Evo kako izgleda trenutno gradilište, dakle za ove dve nedelje promenilo se dosta toga, ali idemo polako u detalje. Prvo vidite ovo crveno, to je zid, pa možemo da kažemo i prvi deo buduće stanične zgrade i vidimo ovde sada i armaturu koja viri, koja je tek u izradi, dakle i ovde će se raditi isti takav zid. Samim tim možemo da zamislimo da će sa obe strane biti ona granica koja se vidi na renderima tog staničnog hola. Prema detaljima koje smo mogli da vidimo u planu, prema gradu bit će galerija, odnosno staklena zid zavesa, koja će imati, kao što možete i da pretpostavite, lep pogled na Beograd. Evo te granice na kojoj se gradi stanica, ovo crveno što vidite u obliku kvadrata, to je ona pešačka zona za koju smo mislili prošli put da je namenjena i putničkom kretanju, međutim evo ga, stiglo obaveštenje da putnici ne mogu više da se kreću ovuda iz bezbednosnih razloga. Ovde može svašta da se dogodi, oni su to procenili da treba zatvoriti i zatvorili su, tako da sada je sve to pod videonadzorom, gradilište obezbeđeno i tu nema više kretanja. Velika promena u odnosu na prošlu posetu jesu ova dva krana, bio je jedan prošli put, velike dizalice, i imamo dve manje koje se nalaze u okviru granice radova. Idemo samo i sa druge strane da pogledamo, stigao je asfalt u Prokopačku ulicu, ovaj deo prošli put iskopan, sada je to asfaltirano, ali naravno ovo je sve privremeno i to neće biti kompletno bez izgradnje prave pristupne saobraćajnice iz pravca autoputa. To se nadamo sledeće godine da bude u budžetu, jer je zaista jedna od najvažnijih stvari kada je u pitanju povezivanje stanice Beograd centar, odnosno Prokop, sa ostatkom grada. I dalje nailazimo na ljude koji ne znaju kako da dođu do grada dok snimamo sve ove radove, tako da očigledno još uvek nisu svi navikli na ovu stanicu. Gužva je, to smo mogli da primetimo i dok smo došli do ovde, ali evo vidi se i na peronima da ima dosta putnika koji čekaju vozove, tako da time i završavamo ovaj kratki izveštaj.